ja mislim da nisam dobio ni jedan duel. Svaki put kada lopta ide ka tebi, on te udari od pozadi ili napravi kontakt i ti izgubiš balans i ja sam rekao, pa ni džabe tu da jeste, jer to što ne vidi sudija, ti osjetiš i ne možeš da dobiješ ni jedan duel. I onda sam rekao, to jeste iskustvo takvih igrača i u klubovima u kojima igraju. Pre svega hvala Urošu Đurđeviću koji je postao, ako se ne varam, prvi najbolji strelac u istoriji Atlasa od kako postoji klub. Doduše deliš prvo mesto, ali si prvi put uradio nešto tako dugo u 100 godina dugoj istoriji kluba. Hvala ti što si izdvojio vreme. Ne dešava se često da daješ intervjue, između ostalog i zato što si često negde između na putovanjima i tako dalje, a sad si trenutno u Meksiku. Hvala još jednom što si izdvojio vreme za razgovor. Hvala tebi, Aco, puno. Jeste, napravio sam istoriju, ušao sam u istoriju velikog kluba. Da, jako je čudno da nisu imali nikada prvog strelca lige i u tako dugoj istoriji od 108 godina i evo došao je moment i hvala Bogu uspeo sam da uradim to. Mislim da je velika stvar i za mene i za klub i mislim da još uvijek nisam svestan toga, ali kroz par godina verovatno da će biti. Interesantno je da si se odlučio za Meksiko, imao si neke ponude iz Španije i to je dugo trajalo i Rayo Vallecano je hteo da te dovede i nekoliko klubova iz La Lige, međutim pričalo se da nisu hteli da te puste ni u Španiju, a pogotovo nisu hteli da te puste u trenutku kada je trebalo da se menja vlasnik kluba ili kad se promenio vlasnik kluba zato što si im bio nekako najveća vrednost. Zapravo bio si žrtva situacije u kojoj si bio u klubu gde su te mnogi smatrali jednim od poznatijih igrača u istoriji kluba, zar ne? Jeste, tako je bilo kada su došle nove gazde da kupe klub. U tom momentu je stigla ponuda Rayo Vallecana. Bivši gazda nije hteo da me proda, čak je bilo do 31. augusta je bilo da li hoće, da li neće, na kraju nisu i posle toga, 2 nedelje posle toga je prodao klub ovim novim vlasnicima i tako se sada namestilo jer oni imaju dva kluba u Meksiku, Atlas i Santos i čak kada smo produžili ugovor mi smo se čak i dogovorili da postoji ta opcija da ukoliko budem želeo da mogu da idem u jedan od ta dva kluba i preprošle godine kada nismo uspeli da izborimo plasman u primeru, odlučio sam da je možda najbolji korak da promenim sredinu i odlučili smo se da idemo u Meksiko. Interesantne su priče tebi tokom karijere, ali pogotovo su interesantne tvoje priče u prelaznim rokovima. Tu je svašta bilo u tvom životu, zar ne? Pa jeste, ti dobro poznaješ moje menadžere, stalno se čeka do poslednjeg dana. Čak nijedan prelazni rok mislim da nisam bio miran, ali tako je u svetu fudbala, znaš kako je da nikad se ne zna kad može da iskoči neka ponuda ili bilo šta, tako da evo sad i u ovom momentu također može da iskoči neka ponuda jer je bila stvarno dobra sezona, ali ono što je najteže za mene i za moju porodicu je kada treba da čekaš poslednji dan i ne znaš da li ćeš ostati u tom klubu ili ne. Nekoliko puta ti se dešavao takav slučaj, međutim sada vratit ćemo se neke od tih slučajeva jer su prilično interesantni, mislim da bi mogli da budu kao pouka i savet nekim drugim fudbalerima. Međutim sada, koliko sam čuo, ti si dobio ponudu, pristao si, da li je istina da je zvala supruga Žinjakova da vam kaže možete da dođete u Meksiko? Možda objasniš malo tu situaciju? Jeste, zato što moja supruga je bila u strahu da idemo tamo i zbog dece i zbog svega, jer kad pomeneš Meksiko svako pomišlja na svakakve gluposti, ali jeste, ljudi iz kluba su pomogli, došli su do kontakta Žinjakove supruge i moja supruga je pričala s njom, mislim da je taj razgovor trajao sat vremena i na kraju je rekla da želi, jer i ona je rekla da oni će na kraju ostati da žive u Meksiku, iako su oni iz Francuske, jer su prezadovoljni životom i čak Žinjak je postao najveća legenda meksičkog fudbala, toliko golova je postigao i na kraju moja žena je rekla da ok, ići ćemo i sada u ovom momentu da je pitate da li je zadovoljna, ona bi rekla da jeste. Jer je stvarno prelepo za život i Guadalajara je prelep grad i deca na početku je bilo malo teško zbog škole, zbog novih drugara i sve, ali opet priča se isti jezik i nije im bilo toliko teško. Oni su naučili španski, pretpostavljam. Jesu. Sin je rođen u Španiji, ćerka je rođena u Grčkoj.
oboje pričaju perfektno španski, tako da to je bio najmanji problem. Malo sam gledao sastav ekipe, čini mi se da svi igrači koji igraju trenutno u Atlas Guadalajari, da svi govore španski. Svi. Da li je to, ti si jednom pričao, naprijed kad si odlazio u Vitesse, da nisi znao ni reč engleskog, ali si uspeo brzo da naučiš. Koliko je to bitno, zapravo, to znanje jezika i koliko misliš da ti je to olakšalo? Mislim da je to jedna od najbitnijih stvari, tako da mnogo mi je bilo teško na početku kada sam otišao u Vitesse sa 18 godina, nisam znao ni reč engleskog, jako je teško da pohvataš sve i zamisli trenera šta želi, šta hoće i na treninzima i sve to. I zbog toga sam i naučio brzo i engleski, a kada sam otišao u Španiju, posle 2 mjeseca sam naučio španski, jer sam video koliko mi je bilo teško u Viteseu, tako da sam želeo što pre da naučim jezik i stvarno bilo je nas 4 ili 5 stranaca u Gijonu, imali smo 2 do 3 puta nedeljno u klubu časove i tako da sam brzo savladao španski. Sada kada si pomenuo taj Vitesse, izvini, znači meni stvarno mi lutaju misli. U Vitesseu ti je jedan od trenera bio Peter Bosz, ako se ne varam. Jeste. On je posle napravio veliku karijeru i danas je izuzetno značajan, ali ne mogu da kažem i ne bi mogu da tvrdim da ga se sećaš po dobrom, zar ne? Pa ne, jer nisam puno igrao, bio sam jako mlad, bilo je jako teško, velika promjena za mene, otišao sam sam i na kraju opet će se pamtiti taj gol protiv Ajaxa kada smo im uzeli titulu, jer taj gol nikada neću zaboraviti. On isto bio trener u tom momentu. Ušao sam u 85. minutu i postigao gol posle 3 minuta protiv Ajaxa. Pobedili smo tu utakmicu i Ajax je izgubio titulu te godine. Ali što se tiče, jako mi je pomoglo jer sam igrao za mladi tim dosta, jer je to mnogo dobro u Holandiji. Igrači koji ne igraju za prvi tim i koji budu na klupi, ponedjeljkom igraju za taj mladi tim i tu mi je stvarno išlo odlično, bio sam najbolji strelac te druge lige, mlade lige, tako da sve u svemu dosta mi je pomoglo to. Negdje sam gledao tvoj neki razgovor u kojem si rekao da si sad u toj situaciji da imaš to znanje ne bi otišao verovatno sa 18 godina. Da li i dalje imaš to mišljenje? Pa mislim da, ne bi otišao, jer mislim da sam bio jako mlad i posle jedne sezone u našoj ligi sam otišao. Mislim da minimum treba da se odigra 2 do 3 godine u našoj ligi, da sazriš kao igrač, da ti bude mnogo lakše posle toga, jer iz Evrope je lako da se vratiš u naš fudbal, ali iz naše fudbala da odeš u Evropu je mnogo teže. Mnogo si imao iskustva sa igračima koji su bili u sličnoj poziciji, u sličnoj situaciji i tvoj put nekako nije bio tako jednostavan, čak ni u mlađim kategorijama. Ne želim da pričao si često o tome, ne želim da se vraćam sad mnogo na te stvari i zašto si menjao sredine i tako dalje, ali si rekao u jednom trenutku jednu zanimljivu stvar, a to je da je igraču podrška ekstremno potrebna, pogotovo kad ne ide, i ti si tu podršku imao u 2 slučaja, pogotovo. Jedan je bio Marko Nikolić u Radu, a drugi put je bilo u Gijonu, kada nisi dao gol na 16 utakmica. Sad mi reci, da li trener neki put nema strpljenja? Kako? I onda si izjavio čak da si spreman, na primjer, za Marka Nikolića sve da uradiš i da je to bio jedan od osnovnih razloga što si otišao u Partizan. Kako se stvara taj odnos trener-igrač i, na primjer, da li imaš situaciju da sada se osmehneš kada vidiš Marka Nikolića ili tvog bivšeg trenera iz Gijona, ili možda da se namrgodiš i ne javiš nekom treneru koji ti nije davao šansu ili koji nije imao poverenja? Pa dobro, jeste, to se stiče vremenom i da, sa Markom sam imao to od prvog momenta, od kada me prebacio u prvi tim Rada i kada sam debitovao kod njega. I posle toga, da, u Gijonu je bilo jako teško. Prvi trener kada sam došao bio mi je Ruben Baraha. Došao sam kao najveće pojačanje u istoriji kluba, platili su veliko obeštećenje i prvih 15 utakmica nisam uspeo da postignem gol, ali sam igrao, konstantno sam igrao, imao sam podršku navijača, imao sam i podršku trenera, igrao sam sve i prvi gol je bio protiv Tenerife, postigao sam gol makazicom, to je bio moj prvi gol za Gijon i posle toga je sve krenulo drugačije. I tu komunikaciju sam dobro imao sa trenerom Davidom Gallegom, koji je također posle toga došao, kada sam imao moju najbolju sezonu u Gijonu, kada sam postigao 22 gola. I trenutno sada u Atlasu imam stvarno fenomenalnu komunikaciju sa novim trenerom Gonzalom Pinedom,
koji je došao sada na početku ovog turnira. Mislim da se to stvara na treningu, ta hemija i sve to. I mislim da je za svakog igrača to bitno da ima tu dobru komunikaciju sa trenerom i da se osjeća, kako ja kažem, bitnim. Jer ja kada se osjećam bitnim, ja ću ostaviti srce na terenu za svakog trenera. Dok u drugim slučajima kada nisam to imao, kada nisam imao podršku trenera, podršku stručnog štaba, onda sam skoro drugi igrač i nije me dobro imati u timu. Nije, stvarno. Je li bilo situacija kojih se sećaš? Pa jeste, imao sam ovo je čudno, ali je tako bilo kada je došao Miroslav Đukić za trenera u Sporting. Ja sam bio standardan, igrao sam, kada je on došao nisam igrao. Kod našeg trenera nisam igrao. I posle toga je došao, čak mi je bio trener u Partizanu kada sam imao onu dobru sezonu i kada smo igrali kvalifikacije i posle toga kada je došao u Sporting nisam igrao kod njega. Jeste pričali o tome? Jesmo, ali dosta puta je pričao sa mnom na špansku. Što je jako čudno. Da, neobično. A kaži mi na primjer, kada govorim tu o odnosu trenera i igrača, ti si imao nekoliko trenera, Marko ti je dao šansu i on je bio u tom trenutku jedan od najmlađih trenera u ligi i najmlađi. Dao ti je šansu kao jako mladom, znači morao si da, kako da kažem, da ispunjavaš i svoje potrebe i potrebe kluba i čoveka koji je mlad, rizikuje, a daje ti priliku. Ali je Marko bio vrlo interesantan u periodu kada si bio u Partizanu. I da li možeš da mi kažeš šta je bio najveći kvalitet Marka Nikolića? Pa ja Marku samo mogu da kažem hvala za sve što je uradio u mojoj fudbalskoj karijeri, jer mi je stvarno dosta pomogao i ta sezona u Partizanu je bila neverovatna. I dosta puta sam rekao kada sam dobio tu ponudu da se vratim u Partizan, da je veliki plus bio što je on bio trener, jer sam želeo ponovo da sarađujem sa njim. Dosta njih je reklo da je to korak unazad, ali ja sam verovao u sebe, verovao sam u njega da možemo da napravimo dosta toga i stvarno bila mi jedna od najboljih sezona u mojoj karijeri. Osvojiti duplu krunu, biti najbolji strelac u našoj ligi nije mala stvar. I bio si proglašen najboljim igračem. Da. I mislim da ta hemija koja je bila između igrača, ta hemija u slačionici je dosta pomogla te godine, jer znamo kako je to titula bila, da je bilo jako teško, da niko nije verovao u Partizan da može te godine da osvoji, ali mislim da od svih najviše on verovao te godine da ćemo osvojiti. Čak je par puta rekao, mislim da je prednost bila 7 bodova, da je Zvezda bila ispred nas i rekao je mi ćemo ove godine osvojiti titulu. Dosta igrača reklo kako to? I kaže ako oni izgube protiv Voždovca na krovu i mi pobedimo sljedeću utakmicu, osvojit ćemo. Tako je bilo, oni su izgubili, Zvezda izgubila na krovu protiv Voždovca, mi smo pobedili i na kraju sve ostalo je istorija. Pričaš da je ta hemija u ekipi bila prilično bitna, a možda mi kažeš kako si hemiju imao sa Leonardom? Pa ja mislim da Leonarda te godine nije bilo u ekipi da ne bi postigao sigurno toliko golova, jer smo gurali jedan drugog. Mislim da je to, bili smo odličan tandem, na kraju imali smo isti broj golova, on je meni dosta pomogao, ja njemu, i mislim da njega nije bilo da ne bi postigao toliko golova. Mislim da smo gurali jedan drugog i da je jako bilo dobro što je on bio u klubu te godine. A da li si tad u tom periodu razmišljao na taj način ili ti je vremenom posle to došlo? Ne, vremenom. U tom momentu ne, jer nijedan fudbaler ne voli da imaš pored sebe neko koliko i daje toliko golova i sve, ali vremenom kada pogledaš, kada se vratiš unazad i kažeš da dobro, da nije bilo na njega ne bi imao ko da te gura i tako da je bilo mnogo bolje što je on bio u toj generaciji s nama. Marko je na prilično inteligentan način forsirao bojicu i nekako je to vaše nadmetanje zapravo i doprinalo tolikom broju golova. I jedan i drugi ste bili gladni, čini se da ste bili gladniji baš zato što je ovaj drugi na terenu nego da ste bili sami, je li tako bilo? Jeste, ali i Marko je odigrao tu veliku ulogu jer nije lako imati ta dva igrača koje ti postižu golove, koje prave razliku i imati ih stalno na terenu, tako da je on dosta veliku ulogu imao tu. Kao što sam rekao, znao je da vodi i slačionicu i ceo taj tim i dosta igrača je bilo tu iskusni, kao što je Bojan Ostojić koji je pomogao dosta
pored koga je Bleki sada stasao, imamo jednog od najboljih štopera u Evropi, također Sale Ilić koji je pomogao svim mladim igračima, bila je stvarno jedna fenomenalna generacija. Mnogi igrači iz te generacije su posle i napravili dobru karijeru i ostali su na vrhu, tako mi deluje, zar ne? Jesu. Pa prvi od njih je i Bleki i Marko Janković se također igra vrlo dobro u svom klubu već dugo godina i za reprezentaciju. Mislim da je dosta igrača, jedino ne znam šta je sa Leonardom, da li je završio karijeru ili nije, pošto su rekli da je već završio karijeru, posle toga je otišao u Arabiju i mislim da je posle toga i završio karijeru. A ti si igrao i sa Blekijem i sa Ducijem Vlahovićem. S Ducijem si odigrao 3 utakmice, s Blekijem mislim 6, slagaću te, ili više, ne mogu da sad tvrdim, sad mi je... Uglavnom, s obojicom si igrao. Jesi ti video kod njih taj talent koji su imali? Mislim da kod Ducija se videlo od prvog momenta ta njegova glad i želja prvo za treningom, a posle toga i za golovima, jer dosta puta on u tom momentu je bio dosta mladi i nije igrao, ali je stalno trenirao s nama i svaki put kada se igralo 10 na 10, on je bio sa strane i svaki put je ostavio sam da šutira, da trenira, da radi istrčavanja i ta želja i glad za treningom i golovima ga je dovela tu da jeste. I mislim da će tek doći njegovi golovi i sve to. Mislim da u ovom momentu sada sigurno da ne proživa svoj najbolji moment u Juventusu, ali mislim da će u skorije vreme pronaći svoj put i biti najbolji strelac u klubu. Da li u Juventusu ili u sljedećem velikom klubu, vidjet ćemo. Nekoliko puta si igrao i sa ili protiv strašnih napadača. Igrao si i protiv Karima Benzeme, za kojeg si rekao da ti je jedan od idola, ako tako mogu da kažem. I to u trenutku kad si igrao u Palermo, je li tako? Protiv Napolija. Protiv Napolija, da, jeste. I ko je najbolji igrač protiv kojeg si igrao? I šta ti vidiš od tih igrača na terenu? Igrao si protiv Inieste, igrao si protiv Messija, igrao si protiv Dybale. Šta ti vidiš kod tih igrača? Da se to primeti odmah na terenu? Dobro, protiv Barcelone kada smo igrali, kada sam bio u Olimpijakosu, osjećaš se kao da nećeš uzeti loptu tokom cele utakmice. Znači, stvarno je neverovatno i kada gledaš na televiziji nije isto i kada igraš uživo, stvarno izgleda drugačije, jer svaki put je daleko lopta od tebe, misliš da kad ideš u pressing da nikad je nećeš oduzeti i sve to. Ali igrao sam stvarno protiv dosta dobrih igrača, pa izdvojio bih Rakitića iz Barcelone. Mislim da njegova karijera sama govori kakav je igrač bio, ali kada smo igrali protiv Barcelone stvarno sam ostao u šoku da tako to izgleda i na terenu, i stvarno te godine su igrali fenomenalno. Mi smo čak u Atini smo igrali čak 0-0, tamo smo izgubili 3-1, ali u Atini smo igrali 0-0. Jeste. I htio sam da te pitam, a da li si menjao dres sa nekim? Jesam. Protiv Barcelone nisam ni sa kim, ali imam dres Edina Džeka, imam dres, menjao sam sa Rudigerom tad kada sam bio u Palermu, u Španiji kad sam bio Cavani, menjao sam s njim kada smo igrali kup, Stuani, također kada je bio u Gironi, imam dosta veliku kolekciju dresova. Ko je najteži fudbaler protiv kojeg si igrao? Rudiger je od uvek bio uvek takav kao što je sada? Jeste. Mislim da on i Van Dijk kada sam igrao za reprezentaciju protiv Holandije, fizički. Jeste, teško, a? Da. A reci mi, da li neko od njih, ne moraš da kažeš ime, da li neko od njih igra možda prljavo? Svi od njih. Svi štoperi. Mislim da je protiv Juventusa je bila utakmica u Ligi šampiona protiv Juventusa, Olimpijakos Juventus, i mislim da je Benatija igrao štopera i Barzalji. Ja mislim da nisam dobio ni jedan duel. Svaki put kada lopta ide ka tebi, on te udari od pozadi ili napravi kontakt i ti izgubiš balans, i ja sam rekao, pa ni džabe tu da jeste, jer to što ne vidi sudija, ti osjetiš i ne možeš da dobiješ ni jedan duel. I onda sam rekao, to jeste iskustvo takvih igrača i u klubovima u kojima igraju.
Jedna od stvari koje si pomenuo malo pre jeste upornost, ali upornost je nekako bila i za tebe interesantna. Bilo je situacije u kojima si trčao krugove, bila je situacija u kojima si bio van ekipe, bila je situacija u kojima si bio povređen. Koja je najteža? Najteže kad si povređen sigurno, ali posle toga ta situacija u Olimpijakosu kada nisam igrao, kada su rekli nama 3 ili 4 igrača, ne računamo na vas, trebate da nađete klub, ali taj klub mora da plati obeštećenje koje smo mi platili za vas. I sad ti ako ne igraš, jako je teško da dođe klub koji će da plati obeštećenje to. I imali smo treninge ujutru u 6, popodne u 3, sve bez lopte, trčanje. Sve dok nije došla ekipa koja će da plati i na kraju je došao Sporting u tom momentu i platio to obeštećenje. Ali taj moment je bio jako težak u mojoj karijeri. Izuzev povreda, jer kada si povređen to je sigurno da je najteže za fudbalera, jer si nemoćan, ne možeš ništa da uradiš. Ali hvala Bogu nisam imao mnogo povreda, imao sam samo tu jednu ozbiljniju povredu, da kažem, u Palermu kada sam polomio nogu i posle toga nisam imao, sve su bile jako sitne povrede i mislim da me to dovelo do ovde gde jesam sad, što sam imao jako malo povreda. A možeš li se setiti toga kako izgledalo to sad ti, ako treniraš u 6, ustaješ u 5, je li tako? Jeste, tako nisi smeo da kasniš, jer ako zakasniš onda će da te kazne, ako nisi imao nikakvog izbora, nismo mogli, jer tako je bila situacija i predsjednik je bio jako rigorozan i dobro ga svi poznaju i nismo imali situaciju, morali smo da treniramo jer si morao da ispoštuješ ugovor, iako ti to ne piše u ugovoru, ali oni su uvek u pravu. Tako da bilo je jako teško i jako mi je teško sada kada se setim, kada pričam o tome. Koliko znači da imaš nekoga ko ti je oslonac u tom trenutku, kao što je, na primjer, supruga ili tako? Koliko je to bitno da imaš nekog tako bliskog pored sebe? Jako bitno, jer u takvim situacijama jedino možeš da se osloniš na svoju porodicu, ali oni su uvek bili uz mene, cela moja porodica, žena, deca, tako da je mnogo lakše kada imaš njih pored sebe, iako kad prolaziš kroz tako teške momente u tvojoj karijeri, kada znaš da ti u tom momentu nisi ništa kriv, ali moraš to da radiš zbog ugovora, zbog svega. Kad dođeš kući, onda te raspolože deca, tvoja cela porodica i onda ti bude jako lakše. Mislim da je porodica osnov svega i da je to jako mnogo bitno. Kad si postao i kad si shvatio da si zapravo i ti na neki način borac, da ne kažem ratnik, uvek si imao ti temperament na terenu i potpuno odeš drugačiji utisak ovako kada pričamo? Pa jesam, mislim da od malih nogu, jer od malih nogu sam imao tu želju za pobedom, želju za golovima, čak i na tim turnirima kada sam bio mali, kada mi otac kaže da sam plakao kad izgubim, kad ne dam gol, i mislim da se rodiš tako sa tim karakterom i sa tom željom za pobedom. Da li ti se činilo da baš takav tvoj pristup malo budi neki bes kod protivničkih navijača, a oduševljenje kod domaćih? Nije te, odmah ti kažem, ja te ne bih izabrao za protivnika na terenu da te vidim. Jeste dosta prijatelja protiv kojih sam igrao, koji su štoperi, su mi rekli da je to da štoperi ne žele da igraju protiv mene baš zbog toga, jer stalno vršim presning i mnogo se krećem i oni ne vole napadače takve, ali mislim da mi je to dosta pomoglo i u svim klubovima sam imao mnogo dobru konekciju sa svim navijačima, baš zbog toga, zbog tog karaktera i zbog tog voljnog momenta i na terenu, što nikad ne odustajem. Mislim da mi je to dosta pomoglo i evo i sada čak i u Atlasu, ne samo zbog golova, već od prvog momenta kada sam počeo da igram, imao sam tu konekciju sa navijačima. Pomenuo si Atlas, tamo je prilično interesantna liga, sada je tamo otišao i Sergio Ramos i bio je Veljko Paunović do pre nekoliko meseci, ali ta liga nama nije dovoljno poznata i mi nismo svesni kolika je strast zapravo u Americi. Ti imaš u Južnoj Americi, Srednjoj Americi. Ti zapravo imaš klubove koji imaju gomilu navijača koji idu na sva gostovanja, iako imaš klubove u kojima igraju samo meksički fudbaleri. To je zemlja koja ima 150 miliona stanovnika, to je zemlja koja je raznovrsna, strast za fudbalom je neverovatna, imaju i neke legendarne fudbalere. Kako si ti gledao na meksički fudbal i šta je tebi ostavilo najveći utisak?
Pa jeste, mislim da još uvijek nismo mi svesni, ljudi iz Evrope nisu svesni kakav je fudbal tamo i baš zbog toga dosta igrača iz Evrope sada ide tamo i mislim da će u budućnosti još više ići, jer mislim da je svake godine sve bolja i bolja liga. Kao što ti kažeš, ima dosta sada poznatih igrača i Sergio je došao sad i Canales je tamo, Oliver Torres, Chicharito se vratio u Chivas, ima mnogo dobrih igrača, oni žive za fudbal stvarno. Svuda navijači prate svoje klubove, najviše navijača ima klub Amerika, što je i normalno, oni su najveći klub tamo. Toluca također ima dobre navijače, Cruz Azul ima dobre navijače, Pumas, jako velikih ekipa je i imaju svoje navijače i gde god da igraš, ni protiv jednog kluba nemaš ispod 20-25 hiljada navijača, što ovdje kod nas je, da kažeš. Tako da mislim da će u budućnosti još biti bolji fudbal tamo i moja preporuka je da igračima iz Evrope, ako budu imali ponude iz Meksika, da je prihvate. I ugovori su dobri također? Jesu, odlični su ugovori. Što se tiče plaćanja, svaki put je na vreme, sve nema nikakvih problema, što također verovatno čudno sada što pričam, ali nijedan klub ne može da počne sezonu ukoliko nema dovoljno novca da isplati plate svojim igračima, tako da tamo je drugačije jer tamo nema ispadanja. Oni imaju ta posebna tabela je od ne znam od koje godine se gleda i klausura i apertura i imaš bodove svake godine koje dobijaš i posljednja 3 koji su na toj tabeli plaćaju samo kaznu, ali ispadanja nema. Ima klubova koji su, velika je zemlja, koji su na, ne znam, visokim nadmorskim visinama, imaš klubova koji su pored mora i tako dalje. Znam da to može da bude problem. Kako se ti snašao, da li si igrao protiv nekog kluba koji je na visokoj nadmorskoj visini, kako to deluje igraču? Pa jeste, i od prvog dana kada sam došao u Guadalajaru isto velika promjena i sve je drugačije, jako je teško da se diše, ali najteže je bilo protiv Toluke jer je tamo 2600 metara nadmorske visine, što je mnogo i mnoge ekipe imaju problem tamo jer je jako teško igrati. Oni su se dosta navikli, svi ti igrači koji igraju tamo su se navikli, ali je jako teško igrati na velikoj nadmorskoj visini. Kako se ti osjećao? Da li ti nedostaje dah? Da li se brže zamaraš? Da li je priprema za tu utakmicu drugačije? Pa jako je teško da se pripremiš drugačije jer znaš šta te čeka, ali prve godine, to jest prvi turnir mi je bilo jako teško. Jako je teško bilo doći do daha bilo gde. I u Guadalajari čak mi je bilo jako teško taj pripremni deo, ali evo već ovo sad drugi turnir mi je mnogo lakše, već sam se i navikao. Ko je najpopularniji sportista, ko je najpopularniji igrač u Meksiku? I sportista generalno, a i fudbaler? Mislim da je Hugo Sanchez i Rafa Marquez, oni su dve najveće legende meksičkog fudbala i koje su igrale u Evropi. Da li su trenutno u medijima, da li daju izjave neke, Rafa Marquez u Barceloni i Hugo Sanchez sa Real Madridom, da li se pojavljuju u javnosti? Da. I Rafa Marquez mislim da je sada u selekciji Meksika, mislim da je pomoćnik Aguirre sad, trenutno. Da. Inače, htio sam i da te pitam za Žinjakovu situaciju. On je tamo postao čuven, iako je bio čovek koji je iz Francuske otišao u jednu drugu zemlju, a bio je vezan za svoj kraj. Međutim, grad i klub u kojem je otišao je takođe na taj neki način blizak. Da li nešto više znaš o njemu, u njegovoj situaciji? Pa znam da je u tom momentu je čak bio najbolji strelac i završavao je ugovor u Marseju i mislim da je mogao da bira klub koji želi, jer sa 30 godina takav napadač, ali se odlučio na to da ide u Meksiko i što se na kraju ispostavilo da nije pogrešio. Mislim da nisam upoznao još toliko jer samo sam išao na utakmicu Monterrey, ali svi su mi rekli da je jedan od najlepših gradova Monterrey. Blizu je Amerike i jako je lep grad. I odatle su Tigres i Monterrey dve ekipe i to što znam jeste da u ovom momentu mislim da završava polako karijeru i da će postati predsjednik Tigresa i da će ostati tamo da živi, što je jako čudno za nekog ko voli svoj kraj i ceo život skoro bio u Francuskoj, sada na takvu promjenu da će da živi u Meksiku tako daleko od svoje kuće. Kako se spremaju Meksikanci za svetsko prvenstvo? Osjeća li se utjecaj svetskog prvenstva?
Pa još uvek ne. Mislim da još uvek ne, ali dosta stadiona renoviraju i kao što sam rekao, Monterrey je skoro napravio nov stadion, stvarno imaju fenomenalan stadion. Kakvi su uslovi za trening, kakvi su kampovi? Što se tiče nas, Atlas, mislim da imamo jedan od najboljih kamp treninga u Meksiku koji je nov, ima 2 godine tek. Tako da, što se toga tiče, mislim da imamo fenomenalne uslove za rad. Ako se sećaš najvećih uspeha u svojoj karijeri, verovatno su to dupla kruna sa Partizanom i pretpostavljam da je to evropsko prvenstvo do 19 godina. Kako gledaš sad pomenuo si tu duplu krunu, znam, možda nismo dovoljno dugo pričali o njoj, ali kako gledaš sad, koji ti je jači utisak od ta dva i molim te reci mi kako gledaš na to evropsko prvenstvo i to kad smo osvojili u Litvani titulu prvaka Evrope? Mislim da su to dve različite stvari. Tad sam bio mnogo mlađi kada smo osvojili i mislim da je to jako velika stvar i evo sada kada pričamo o tome smo svesni koliko je to velika stvar osvojiti evropsko prvenstvo gde je protiv takvih reprezentacija, ali mislim da smo te godine stvarno imali fenomenalnu generaciju i sa selektorom Drulovićem da smo uspeli da napravimo jedan veliki uspeh. I što se tiče duple krune, takođe jedna godina, istorijska godina koju ću pamtiti ceo život i evo od te duple krune još uvek čekamo na sledeću titulu u Partizanu. Ako pričamo o tom evropskom prvenstvu, mnogi igrači iz te generacije su nekako skrajnuti, nisu napravili onaj uspeh koji je napravila generacija koja je postala svetski prvak. Ali iz te generacije, mislim da si negde čak i pominjao, Aleksandar Mitrović, mada do duše i Miloš Veljković je napravio karijeru i Nemanja Maksimović je napravio. Sergej je bio, ima sad malo kad počinjem da brojim, Rajko, deluje da nije bilo baš tako kao što meni izgleda u prvi mah. Ali jesi ti video u toj generaciji da ćete vi biti tako kvalitetni za titulu? Imali ste jako teške rivale i u grupi, a posle pogotovo u polufinalu i u finalu. Jeste bili apsolutni outsideri? Pa jesmo, mislim da smo od početka turnira bili outsideri, jer niko nije verovao u nas. I posle toga, kada smo prošli grupu, imao si Portugal u polufinalu, jako teška utakmica, ali smo odigrali fenomenalno. Da, tu sam dao gol. I posle toga finale protiv Francuske. Tako da i u tom momentu mislim da je Andrija Luković postigao gol u finalu. Isto posle toga se izgubio i nije napravio toliku karijeru. Njima je mnogo veliki talenat i izgubio se. Ima dosta tu igrača koji su se izgubili sa mape, koji su bili tu. Pavlovski, na primjer, kapiten. Da, koji je bio kapiten te generacije. I posle toga, ali dosta igrača koji su osvojili evropsko, su osvojili i svetsko, posle toga i Rajko i Sergej, koji su bili. Dobro, i Mijat takođe napravio veliku karijeru, Mijat Većinović. Još sam jednu stvar hteo da te pitam u vezi sa omladinskim tvojim nastupima. Ti, samo Bana Ivanović mislim da ima više nastupa od tebe, ali si najbolji strelac. U istoriji mlade reprezentacije. Da, u istoriji mlade reprezentacije. Kako gledaš na to što nisi zaigrao za reprezentaciju Srbije? Da li si promenio mišljenje, kakve su strasti prema tome? I kako gledaš na to da si prihvatio poziv reprezentacije Crne Gore? Kakav odnos imaš sad prema tome? Pa dobro, ja ću uvek navijati za Srbiju, ja sam Srbin, tako da što se toga tiče nisu se poklopile kockice. Imao sam, najbolji sam strelac u istoriji mlade reprezentacije, velika stvar, bio kapiten od U19, posle toga U21, nije se namestilo, dobio sam jednom poziv kod selektora Slavoljuba Musina kada sam bio na klupi, mislim da smo igrali kvalifikacije protiv Gruzije, čini mi se, ali nisam ušao u igru. Posle toga nisam dobijao pozive, takođe imamo stvarno fenomenalne napadače, u momentu i konkurencija je fenomenalna i Aca Mitrović, najbolji strelac u istoriji naše reprezentacije, tu je Duci, Luka Jović, ima jako dobrih napadača, ali na kraju mi se otvorilo to
da me pozvao selektor Radulović za Crnu Goru, da li bi ih igrao, i rekao sam da bi, jer dosta znači kada imate u CV-u također što igraš za reprezentaciju. Otvorilo mi se to i prihvatio sam poziv, jer ja Srbiju i Crnu Goru gledam kao isti narod i pričamo isti jezik, tako da do skoro smo i bili ista zemlja, tako da to ne gledam kao neku veliku promenu. Kako je situacija sad sa Crnom Gorom, sa reprezentacijom? Očekuješ poziv? Kako se tu stvari odvijaju? Još uvijek ne znam, sa novim selektorom nisam pričao ni jednom, od kad je otišao Miodrag Radulović, Robert Prosinečki je novi selektor, tako da vidjet ćemo, sigurno prate i vidjeli su da sam imao dobru sezonu, ali iskreno se ne opterećujem toliko oko reprezentacije, već imam 31 godinu, tako da fokusiran sam sada na klub. Zašto broj 32 sad u Atlasu? Moj brat voli taj broj 32 i on voli zbog Kristijana Vjerija. A da, zbog Boba Vjerija. Interesantno. Najbolji igrač s kojim si igrao, najbolji igrač protiv kojeg si igrao? Najbolji igrač sa kojim sam igrao... Igrao si s dobrim igračem. Mudo Vasquez iz Palerma. Stvarno? Da. On je stvarno nevjerovatan igrač. On je baš nevjerovatno. Ali jedino što je samo kad on želi. Kad ne želi, jako je teško. Ali kad želi, stvarno je nevjerovatan igrač. A protiv kojeg si igrao? Pa ne znam ko bi mogao da bude. Znaš, sad je tu niz igrača, pomenuli smo neke, ali htio sam te pitam za jednog tvog bivšeg saigrača upravo iz Palerma, koji je sada trener u Chelsea, za Enzo Marescu. Jesi primetio tada kod njega da ima tu nit i kako ti deluje sada, da li ga pratiš? Jeste, pa vidjelo se, stvarno uvijek je bio pravi vođa, uvijek je volao da priča, da ispravlja. I on je čak i tada već bio jedan stariji od iskusnijih igrača i uvijek se vidjelo to da želi da bude trener. Da, naravno da pratim i jako mi je drago zbog toga što je trener u tako velikom klubu i mislim da će u budućnosti biti odličan trener. Jel da? Da, i bio dobar igrač. Kako gledaš sada na naredni period svoje karijere? Pa, ništa sada, da se odmorim mjesec dana i posle toga ćemo da vidimo šta će biti. Počinje prelazni rok, nikad nije mirno, pa ćemo vidjeti šta će biti. Kod tebe ni. Ima priča jedna kao, čekamo milione, evo, samo što nismo potpisali za klub, ta priča trajala, ne znam, nekoliko meseci, nema kluba nigde. Da ne pričam sad detalje, ali dešavalo se. Pa jeste, tako je. Uvek se čeka. Uvek se čeka i uvek kažu da su najbolji ugovori i transferi pred kraj prelaznog roka. Znači, ne isključuješ mogućnost da promeniš sredinu? Pa ne isključujem, jer je tamo u meksičko tržište drugačije i čim se napravi jedna dobra sezona, pogotovo za napadače, ima dosta transfera. Znači, postoji mogućnosti da ostaneš u Meksiku, ali da odeš u neki drugi klub, je li tako? Naravno, to postoji mogućnost, trenutno, samo što ja u ovom momentu bih želeo da ostanem bar još jedan turnir, jer sam se već navikao, jako mi je lepo tamo i za život i što se tiče porodice, već su se navikli. Jer opet da treba da menjaš, opet je to nova promjena, bez obzira što je Meksiko, opet je to velika promjena i da ideš iz Guadalajare, na primjer u Mexico City, Guadalajara gde imaš 8-9 miliona, u Mexico City gde je 23 miliona stanovnika, opet je velika promjena. Da, i reci mi samo, neki od tvojih golova su spektakularni bili. Pomenuo si taj protiv Ajaksa, pa je bilo golova makazicama, pa je bilo preokreta i u Meksiku od 0-3 do 4-3. Ima li neki, pa je bilo u Partizanu, naravno, mnogo golova. I u Partizanu je bilo golova i na spektakularan način. Onda je bilo golova petom i tako dalje. Koji bi mogao da izdvojiš? Koji ti je ostavio dobar utisak? Jeste, ima dosta golova. Mislim da bi izdvojio taj prvi za Sporting Gijón Makazice. Taj bi izdvojio i ovo što je najsvežije,
preokret što smo napravili protiv Tijuane kada smo gubili 3-0 u 70. minutu i preokrenuli 4-3 kada sam postigao hat-trick. Ima li još neka stvar koja ti je zanimljiva iz meksičkog života ili nešto što je ostavilo na tebe utisak, a mogu bi da podeliš sa gledocima, pogotovo kod nas? Da li ima nešto što ti je neobično, što ti je prijalo, što ti nije prijalo, na što si mora se navikneš? Pa što se tiče hrane, oni jedu dosta ljuto. Tu sam se navikao jer ja isto volim da jedem ljuto, tako da to mi nije bio problem. A što se tiče ovako, mislim da sam se iznenadio koliko su fanatici za fudbal. Mislim da toliko vole fudbal i da žele jedino što žele jeste da njihova liga bude bolja od američke, to žele. Jer misle da još uvek nisu u rangu sa njima i mislim da to žele i mislim da će u budućnosti to i uspeti da urade. Da li te prepoznaju navijači na ulici? Da, sad već mnogo. Prilaze? Da. Slike? Sad je već, da, slike, autogram i to. Sad je već drugačije. Dresove deliš? Delim. Vidio sam ovde, kod tvojih agenata sam vidio da je stigo dres s potpisom i tako dalje. Jeste. Crno-crveni. Crno-crveni. Da. Hvala ti mnogo na razgovoru. Ne znam da li smo uspeli da dotaknemo neke stvari koje su ti bile interesantne iz tvoje karijere. Čini mi se da ljudi, nekako, ono što sam ti rekao i na početku, Uroše, čini mi se da ljudi, i evo to hoću da te pitam, čini mi se da ljudi te ne poznaju dovoljno i da možda sama ta činjenica što nisi dovoljno pred očima je tebi neki put bila i problem. Ne znam da li me razumeš? Pa dosta ljudi me ne poznaje, baš kao što ti kažeš, ne dajem puno izjave, ne pojavljujem se u medijima toliko i stvarno niti volim da budem u medijima, ali dosta ljudi mi kaže da sam skroz drugačiji na terenu i van terena. Jer ja na terenu sam 100% i dosta puta nervozan, napet, a van terena sam ćutljiv, ne pričam puno i tako da dosta ljudi mi je to reklo i kada me bolje upozna, onda mi kažu, a bio si u pravu, skroz je drugačiji van terena. A kako reaguju tvoja porodica i prijatelji na to? Oni su se navikli? Oni su se navikli svi. Svi koji me dobro poznaju, oni su se navikli i znaju kakav sam. A reci mi prema deci, jesi li kao na terenu ili si ovakav? Ne, ovakav sam, nisam kao na terenu. Tu je mama. Mama je kritična. Mama je opasna, ja ne. Da. Hvala ti mnogo na razgovoru. Želim ti dugu karijeru, jer očigledno da si se snašao i u teškim okolnostima, to nije lako. Prošao si baš kroz teške situacije, a opet si nekako uspeo da, mislim, nije mala stvar otići da te zovu da igraš u Meksiku gde si se dokazao. Posle tog prvog turnira koji nije bio jednostavan. Želim ti još mnogo uspeha, dobar odmor i da u Meksiku napraviš velike stvari, a što ne povratak u Evropu jednog dana. Izvini, si razmišljao o tome da li ćeš ostati u sportu jednog dana ili ne? Nisam toliko razmišljao o tome, jer se nadam da imam bar još 4-5 godina karijere. Tako da, ali sigurno ću ostati u sportu. Ako me budu pustili agenti da radim s njima. Dobro. Pogurat ćemo nekako. Da, trener ne sigurno. To sigurno ne. A da li misliš da bi u poslu agenta bio kao na terenu ili ovakav? Mislim ovako. Takav, a? Ne bi završio onda nijedan transfer ako budem kao na terenu. Ako budeš tako. Pratiš Partizan? Da, juče sam bio, gledao sam. Ima neki igrač koji ti se dopada posebno od mlađih u Srbiji? Pa sad u ovom momentu u Partizanu ima dosta mladih igrača koji, i baš sam to komentarisao, da u ovom momentu nikad lakše nije bilo igrati u Partizanu, pošto u ovom momentu baš dosta mladih igrača sada ima šansu da debituje, da igra i mislim da još uvek toga nisu ni svesni kolika je to vrednost imati sa 17-18 godina već da debituješ u tako velikom klubu. Nadam se da će u skorije vreme biti neki dobar transfer iz Partizana, pošto već duže vreme nije bilo. Hvala ti mnogo još jednom, mnogo sreće. Bio je to razgovor s Urošem Đurđevićem, momkom koji ima značajnu karijeru, a o kojoj možda nismo dovoljno pričali u prethodnim godinama. Nadam se da će biti prilike da pričamo i u narednom periodu. Mnogo hvala, Uroš, i srećno. Hvala.